Nastavljamo dalje. Znači u ovom klipu ćemo odraditi ovu prvu stranu nakon naslovne. Pokazat ću vam znači, kako se ovo odvaja. I evo ovde već kad kliknete vidite ovde ovaj simbol vam označava gde ste kliknuli Enter. Tako da znači ovde se ne klikće Enter i ni ovde se ne klikće Space da odvajate. Već ćemo pokazati kako se ovo odvaja. Dobro, znači ovo već slovno možete da obrišete. To je ok, to nam neće trebati pošto smo odradili već na ovoj prvoj strani. Sad, znači kao što možemo da vidimo ovde, kada kliknete ovde, ovde se pojavljuje page break. Page break vam jednostavno služi da vam označi jednostavno mesto gde se strana završava. Znači ništa ispod ovoga nećete moći da pišete. Što znači da nam je ovo Beograd 2012, jednostavno posljednji podatak na toj strani, posljednji tekst na toj strani. Tako da ovde možete već da kliknete page break. I on će vam prebaciti ovaj ostatak na sledeću stranu, a ovo će biti na jednoj strani. I kada kliknemo ovde, on će vam ovde pokazati page break. To znači da više ništa ne možete ispod ovoga da pišete. Sad, znači vidjet ćete već kasnije kad budemo radili sa sekcijama zašto se ovo radi. Tu ima još nekih malih varijacija, ali o tom potom. Što se tiče ove prve strane, da i ovaj header i footer to ćemo na kraju raditi, tako da to ćemo zanemariti za sad. Znači ništa, idemo klasično samo da vidimo, znači ovo je Arial 16, ovo je 22 i ovo ostalo je 16, dobro ovo je 14. Znači jednostavno možemo sve da označimo i idemo ovde Arial, ok, i 16, dobro. Ovo je bilo 22 i ovo je bilo 14, dobro. Ovo sve možemo da centriramo. Sad, ovde je jednostavno fora samo kako odvojiti ovo. Znači, to se radi kada odete ovde na paragraf, znači stavite jednostavno kursor na ove, recimo ako je na Fakultetu organizacionih nauka i ovo ima razlike, znači ako je ovde i ako je ovde, sad ćete vidjeti zašto. Znači, ako stavite ovde i odete na paragraf, imate ovde spacing, to jest jednostavno razmak. I kaže before i after. Before je jednostavno pre te reči koliko će biti razmaka, a after je nakon te reči. Pošto smo stavili ovde, mi ćemo iskoristiti funkciju after. A da smo stavili ovde, ovde bi bilo before. U suštini sve jedno je. To možete vidjeti tako što recimo označite ovu reč i vidite, aha, znači ovde su radili before. I evo vidite ovde je 252 razmak. Tako da ajde, napisat ćemo već u onom PDF fajlu, na testu, pisat će, ne znam, razmak je taj. Tako da ili proizvoljno, ali otprilike već vidite koliko će to iznositi. Znači ništa ovde ukucajte 252 i ok. I evo vidite, on nam je pomerio to. Tako da znači nikakvi da klikćete, ne znam, ovo, znači vidite šta se desi. Tako da to je to. Po istom principu odradimo i za sledeće. Znači isto vidimo, aha, znači ovde od mentora išao i ovde znači od 78. On će vam reći, recimo, razmak je, ne znam, 78, sad svejedno je da li odavde ili odavde. Samo je bitno da pazite da li je before ili after. Znači ovde nam je isto before, 78. Ok. Sad potrebno je, znači, aha, mentor i student. Da vidimo kako su odradili ove strelice. Znači, to se radi tako što, recimo, ako vam je ovo sa jedne strane, ovo sa druge, a ovde strelice između, znači to mora da vam bude u istom redu. Znači ovde, ajde, evo stavit ću ovde moje ime i prezime. Da. Dobro. Novak Mastilović. Da, ove tačke, znači to je space koje može tu da se desi. I ajde da završimo ovo. Sad, ovo odvajanje se radi pomoću tabulatora. Tabulatori, jednostavno ima sad raznih, ali u suštini mi koristimo samo ovaj.
gde je ugao u donjem levom. Znači jednostavno vidite kad kliknete imate raznih, ali nama treba ovaj. I jednostavno kada kliknete to, kliknete bilo gde bilo gde na ovom lenjiru. Da, ako vam se ne pojavi lenjir, idete ovde view i idete ovde show. Sad ovde sam ja smanjio, ali ovde će vam se pokazati na show, tako da show i ruler. Ok, dobro. I kada jednostavno vam se pojavi ovde, kliknete na recimo između mentor i student i onda, ovde samo trebalo da ovo odredimo. I kliknemo između, znači ovde nam je tabulator i kliknemo dokle hoćemo da ga da kažem pošaljemo. Kada postavite ovaj tabulator, kliknete tab i ja sam ovde iskucao nešto. Kliknete tab i on će vam poslati tu reč koja je tu bila. Da, ovde sam samo zaboravio, znači ovaj prvi vam služi za uvlačenje prvog reda, a ovaj kvadrat, ovaj drugi vam služi za uvlačenje svega osim prvog reda, a kada idete na ovaj kvadrat, onda uvlačite sve. Sad nama će biti potrebno, znači samo možemo recimo ovaj prvi mentor. Eto, to je to. Ja sam ovdje kliknuo 2 puta. Isto, znači isti je princip i za ovo ime i prezime studenta. Kliknemo ovdje da nam se pojavi i prevučemo do određene tačke i evo, to je to. Da, i ovo možemo malo da uvučemo, tako da eto. Mislim da su i oni slično uradili. Da, to je to u suštini. Tako da, znači ovo može se obriše. I onda ovdje, znači opet kliknete i ovdje ga samo namestite. I ostalo još da se sredi ovaj Beograd. Pa ajde, znači idemo before i ajde 80 recimo. Ne može. Dobro, nebitno je sad da ne ciljam. U suštini to je to. Ali recimo imati foru, mogu sad, ne znam, integralno da traže, kaže napiši liniju za potpis, ne znam, ispod ovde gde se profesor potpiše i kao student i vi nećete raditi sada da, ne znam, kliknete enter i onda idete donja, sad gde li je donja crta, ne znam, ne mogu da tražim, ali u suštini nećete ići donja crta pa sada se na to potpiše, nego isti je princip kao i sa ovim to jest radi se pomoću tabulatora. Znači potrebno je da recimo ako vam je ovde kursor, vi ga napravite novi tabulator i prevučete ga recimo do ovde. Sad, kliknite 2 puta na tabulator i on će vam ovako pokazati, to jest, pardon, kliknete 2 puta na ovaj kao ugao, pravugao i on će vam izaći vam jednostavno prozor sa podešavanjima za njega. Znači kao što vidite ovdje piše imamo par nekih podešavanja, ovdje su vam koliko imate tabulatora i koji jednostavno hoćete da sredite, poravnanje i ovdje imate jednostavno koje će vam između ova dva teksta koje ste razdvojili, koje će vam se da kažem, da li koje tačke ili linije će vam se pojaviti. Sad ovdje je bilo, znači po defaultu je none, kao nijedna, a ovdje imamo, ne znam, ovdje su tačke, ovdje crtice i ovdje je donja crta, puna. Tako da mi ćemo ovdje i idete ovdje set. Znači set i onda idete OK. I kada kliknete tab, on vam spusti ovu liniju. Znači isto je mogućnost sređivanja, recimo, isto, znači before spacing i ja malo da ga, čisto da ima se potpiše. I isto, znači sad ako hoćemo i za mene, isto bi odradili, ne znam, napravili bi tabulator, pa bi stavili opet tab,
gdje je išao none i onda bi još jedan, recimo ovdje, ušli bi na njega, sad samo treba pogoditi, evo ga. I ovdje je, znači, 155, vidite ovdje je 140 mm i ovdje idete none, imate ovdje da izaberete, idete set, znači nikako ok, pa neće vam ništa izaći i opet ovdje. Sad recimo ako vam je ovo u inčima, bit će recimo namestite ne znam nešto, idete na file i idete options. Ovdje sad 16 drugačija, ali na 2007 imate one kao Microsoft dugme, kako se već to zove, prepoznat ćete već ovdje. Znači samo to kliknete, idete options i idete advanced i ide, samo da ga nađemo. Evo ga. Milimetri. Znači ako vam je ovako, prebacite samo u centimetre, milimetre, kako god. Points su tačke, to je ono pt. Tako da, znači, meni je ok milimetri, tako da eto. Tako da eto, to je to što se tiče prve strane. Da.